ему в плечку. Борис, то мне се свиќа. Уф, наша, 3-1, добро е, Дино. 3-1. Najbolje kad igraš egzibicijono, nekad ispadeš smešan, ali nekad publiku digneš na noge. Kakav servis mladog Mikića? C3-1. 4-1, a? Hoćete da počnemo da igramo sad? Ajde. Pa pušit ćete ga na kraju, kao i uvek. Pre. Jebem, jebem. Kako mi kurva napucao, sad ću ga napucati u glavu. Sad ću ga napucati u okruglu, neformiranu glavu, kao u Dare Jovanović. Smej se, bit će pičko, jebem te usta. Nemam te se namjerno ću da te gađam u glavu, da te pripremim. Nisam te gađam. Hoću, hoću, ti u telo, ja ću odmah u glavu. Dobro lopta, jel? Mora da vidimo par tehnologije. Ajde, ajde, daj, daj, ajde. Ne, nego je dobro, jel? Je dobro, jel? Kako pukla? Nema veze, ajde. Šest, ja. Pukla? Ti se ne. A ko se rio? Ja. Nika? Pico! Pazi! Jebe, te ja, Dino! Jedan, jedan! Može mi ti ti, ja bolji skarče, da ti ne napisam. Ajde stigaj. Šta je sedem jedan dobro? I prejeto tako vodili, pa su izgubili. Bravo! E, napadaj gama! Bravo! Dva majmuni napucavaju sami sebe. Dva majmuna, ovaj ga napucao. Osam i jedan. Ja, ja. Ajde, ajde, što se sve razli? Ne znam. Ajde, skupaj, ajde. Jo! 8-2. Idemo sad 8-4, što je 27. On je tvoj, Miki. Gdje ćeš, marimunino? Odbrojavanje je bilo brazo. Sam rekao, idemo na 8-4, 8-6, 8-8. 8-3! 8-3. Evo sam drop kick, ne, ovdje da probam, daj mi. To ti je dropka. Evo sam drop kick. E, a te je prošlo, jer bi se važilo. Daj, ne, ako ga omašim sad, važi. A, top. Drop kick. Ne može svojim drop kick. Može, aj. 8-3. Sad ćeš. Može, ali jako teško. Neće. Ne, neću više dropiti. Znači se ne može, pa nije ovo lopta. Ide pojem za nas. Evo, gotova, gotova! Gotova, 8-4! Ajmo sad ove Mihiđe, će me vrljave da vratimo. Bravo! U vas. Dobro, dobro, dobro. Bravo, Mihiću jebe. Dobro, nije. Kako vratio?